relevantno je ono što za sada se ustručavaju obe strane i ona treća, međunarodna, da kažu upad u manastir. Upad u manastir je ključna tačka diskreditacije ne samo tih ljudi, nego bojim se i srpske politike na Kosovu, jer taj upad u manastir, gde je na kraju ipak monah uspeo da im objasni da treba budu ne u samom manastiru, da ona snimak iz konaka, nego da budu u konacima, nimo gde da ih smestim, taj upad u manastir, to možemo dve vrlo negativne, možemo kasnije, posledice za politiku. Znači, to kvalifikuje se kao talačka kriza. To je talačka kriza koja se nije razvila do kraja, zahvaljujući i angažovanju komunikacija, KFOR, naše ministarstvo odbrane uvek postoje. Dakle, verovatno uključivanjem Vučića, on sam kaže da je vodio pregovore, ubeđivanjem, jer ta talačka kriza se rešava samo na dva načina. Ne postoji treći, sam govori, neko koji ima i vojno obrazovanje iz Bileći, ali to je bio naš jugoslovenski West Point. Zna se, kad neko kvalifikujete kao terorista, sve ove priče novinarske, političke, ko heroji, možete vi heroje, da te ljude vidite heroje, ako ste nacionalista, rodoljubac, na način na koji su oni, vidjet ćete, onda nemoj da se čudite. Zašto mnogi hrvatski nacionalisti, ustaše, smatraju borcima za slobodu, kad su ubili ambasadora Rolovića, onda ljudi isti standard. Kao što je ovde Draža Marković postao, vidim, antifašista, pa će verovatno i Nedić. Dakle, to je ideologija. Draža Marković jeste bio antifašista. To je izvlačenje. Apsolutno nije moglo da bude bez nadzora, vidimo, sad po dronovima i KPS-a i KFOR-a. To je sigurno politički dogovor i ja to pozdravljam i od strane Vučića, što je učestvovao u tome, da bude manji broj žrtava. Oslobađanje talaca je vrlo uvek rizično, a ako bi se radilo po metodologiji po kojoj ovi rade, a to je ruska škola, ne govorim ja su Rusi iza, ovo je ruski način delovanja, oni bi pobili sve talace. Kao što je Putin, kao šef federalne službe, kad je upao u pozorište da oslobađa talace, naredio, sve su pobili. 250 ljudi iz publike i 13 talaca Čečena. Na kraju su ispostavili da su ti Čečeni radili za federalnu službu. Ovo namerno govori moj primer. Ako su hteli u Banjskoj da naprave teatar, putinovski teatar iz Moskve, ja bih zamolio da to ponovo u Moskvi. Vrlo bih zamolio da to ponove u Moskvi. Dakle, evo, to je neki opis momenta pogrešnih politika. Šta je sad sve tu pogrešno? Rekao sam, politika reciprociteta, ova dvoje.